Ukoliko Srbiju doživljavate kao zemlju u kojoj možete pronaći mnoge turističke avanture i ukoliko smatrate da vam za tako nešto treba samo dobra motivacija i prilika, možda će razgovor koji sledi negde odgovoriti tim zahtevima. Naš gost je Bojan Tomić koji nam predstavlja Serbian Adventure. Dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, hvala puno na pozivu i bolje vas našli. Hajde da kažemo ljudima, prosto da im približimo. Serbian Adventure je šta? Serbian Adventure je platforma, turistička platforma koja omogućava različite destinacije, ture i izlete koji se nalaze na jednom mestu. Dakle, mi nismo klasična turistička agencija, već prosto posrednik koji distribuira različite vrste izleta koji se nalaze na našoj platformi. Zamisao sa kojom je nastala platforma je da objedinimo sve izlete u Srbiji da budu na jednom mestu i da budu dostupni kako domaćoj publici, takođe stranoj. Dakle, dvojezično je prisutno i na srpskom i na engleskom jeziku i onaj ko bude rezervisao turu, on dobio povratnu informaciju na jeziku na kom je rezervisao. Ukoliko je rezervisao na srpskom, dobit će odgovor. Upravo gledamo vaš promo, dakle, koji prikazuje na neki način šta je to što vi nudite. Sad da pojednostavimo, za ljude koji vole jednostavnije objašnjenja i rešenja, dovoljno je da neko pogleda šta je to što se nudi na vašem sajtu. Ukoliko pronađe ono što ga interesuje, kontaktira vas, vi dalje prosleđujete sve na adresu koja je potrebna. Upravo to, sve se završava u par klikova, pronađe turu koja njega tačno interesuje kroz filtere koje nudimo, dalje preuzima agencija koja odgovara na upiti na rezervaciju. I odmah da krenemo, da ne gubimo vreme. Dakle, nekoga zanima Đerdap. Čini mi se jedna od najlepših destinacija u našoj zemlji. Definitivno. Jedna od najlepših i jedna od najtraženijih. Nama stvarno nije bio jednostavan izbor da napravimo izbor destinacije zbog toga što se mnogi od njih poznate, mnogi su od njih tražene, pa čak ni po afinitetima nas lično da smo išli. Ja recimo volim pešačke ture i biciklističke ture, ali opredelili smo se za Đerdap kao jednu od najpopularnijih destinacija u zemlji. Ajmo da krenemo od toga koliko nam novca treba za jednu ovakvu turu. Za jednu ovakvu turu, ako bismo išli na kompletnu posetu i Đerdapu i krstarenje Đerdapom, zatim obilazak Golubačke tvrđave, 6.900 dinara košta jedna ovakva tura. Po osobi, je li tako? Po osobi za obilazak. Za penzionere je ta cena niža, za decu je 5.000 dinara. Ture se organizuju jednom nedeljno, svake subote se organizuje obilazak i u slučaju da Golubačka tvrđava koju upravo vidimo na ekranu nije dostupna u tom trenutku, alternativa za nju je Ram. Osim ovih tvrđava, putovanje se nastavlja dalje, posetioci će moći da uživaju u Vidikovcu, zatim u specijalitetima vlaške kuhinje, u etno ambijentu i nakon toga stiže onaj glavni deo putovanja, a to je krstarenje Đerdapom i uživanje u nekim od najlepših predela zemlje gde mogu da posmatraju i našu obalu i rumunsku obalu sa druge strane i nakon tog uzbudljivog krstarenja preostaje Lepenski vir, što svakako uvek preporučujem svima da treba. O tome ćemo posebno. Dakle, praktično tokom čitavog krstarenja mi nailazimo na neke arheološke ostatke, je li tako? Upravo tako. Ukoliko, a pretpostavljam da postoji neko ko je kvalitetan vodič i ko na tako nešto kaže da obratimo pažnju, a da sami možda to nismo primetili, mnoge stvari uz njegovu pomoć možemo zaključiti, slikati se i verifikovati da smo bili na jednom takvom mestu, je li tako? Upravo tako. Pratioci svih naših tura, bez obzira što ih organizuju naših partneri koje mi pažljivo biramo, imaju svoje licencirane vodiče koji su dostupni i na srpskom i na engleskom jeziku. Razumem. Pomenuli ste Lepenski vir, to je jedna od prvih civilizacija na tlu Evrope. Svakako ne treba obići ovo mesto u smislu bili smo tu, a zaboravili smo na Lepenski vir. Nikako to ne treba propustiti. Naravno, sa tim se apsolutno slažem, s obzirom da je meni istorija struka. Jednostavno i naša platforma je nastala sa ciljem da menja paradigmu, da prosto zainteresujemo ljude za Srbiju, da prosto vide koliko je Srbija lepa i koliko toga ima da ponudi, a Lepenski vir je jedna od destinacija i atrakcija koju svakako treba obići. I kada pominjemo Đerdap, definitivno to nije samo krstarenje, već možda bi moglo da se kaže uživanje u jedinstvenoj hrani, uživanje pod planinom Miroč za one koji vole i takav ambijent, da to ne bude samo Dunav. Možete i da se oslonite na možda neke šetnje po planini ili već nešto slično. Da, to je kompletna misterija istoka, kako obično nazivamo istok, ta mistika koju on nosi, dakle, to je neki spoj hedonizma, avanturizma i kulture objedinjenih u jednu turu. Recite mi, s obzirom
obzirom da nam dolazi lepo vreme, u pravom smislu te reči imali smo malo kolebanja, malo više kolebanja ovog proleća, ali nadamo se da će leto biti onako kakvo je očekivano da bude. I sa tim lepim danima, kada se krstari, nemoguće da čovek ne poželi da se okupa. Može li usput da se negde kupa? Koliko je meni poznato, u Donjem Milanovcu postoji neka plaža. Ima li nekih pristupa, nekih marina, mogućnosti da se napravi pauza za tako nešto? Pa u ovom trenutku nije baš predviđeno da zanemarimo varljivo leto 2023. Na to prosto ne možemo da utičemo. Nije trenutno predviđeno samom turom i programom koji imamo, ali svakako jeste dobra ideja o kojoj treba razmisliti. Razmišljajte o tome, mislim da to možda bude dodatna motivacija za nekoga ko krene na ovo putovanje. Ništa, prelazimo dalje, dakle ovde smo predstavili Đerdap, pa sad idemo na Niš. Da, sad prelazimo na Merak juga, nešto totalno suprotno u odnosu na Misterije istoka. I zašto da se opredelimo da recimo jedan izlet posvetimo Nišu? Postoji zaista mnogo razloga iz kojih treba posjetiti Niš. Niš je grad tako duge istorije, kontinuiteta življenja u tom gradu i raznolikosti kada je ponuda u pitanju, ne samo kada je u pitanju sam grad Niš, već kada je u pitanju čitava dolina Nišave i njegovo neposredno okruženje koji su savršeni za avanturizam i za različite ture i aktivnosti koje mogu da se organizuju u neposrednoj okolini Niša. Ono što je takođe jedna prednost Niša, izvinite, je to što Niš posjeduje i aerodrom i to što privlači ne samo domaću publiku, već i našu dijasporu koja živi u neposrednoj okolini, recimo da je povezan sa Maltom, a takođe i stranci. Razumem. Da li bi možda moglo da se nekako napravi rečenice koja je asocijacija na Niš, pa da se kaže kvalitetna i interesantna istorija i hrana koja obećava, je li tako? Mogu li to tako? To je, čini mi se, ono što je prva asocijacija na Niš. Apsolutno. Kada se neko već nađe u Nišu, koje su to tačke, osim recimo ono što prvo pada na pamet, to je ta Niška tvrđava, Stambol kapija koja je na samom ulazu u tu tvrđavu, pa onda, ne znam, Ćele kula i tome slično. Šta je još? Koje su to tačke koje biste preporučili da se obiđu u Nišu? To su svakako glavne atrakcije, njihovi kulturni spomenici, pa sad možemo da obiđemo Osmanski Niš i svo to nasleđe Osmanskog Niša koje je 5 vekova staro, zatim možemo da obiđemo tvrđavu, možemo da obiđemo njihove muzeje, Niš je na kraju krajeva i carski grad zbog Konstantina, tako da je i lokalitet Medijana i mnogi drugi spomenici pravoslavne i vizantijske kulture koji su ostali sa srpskim nasleđem. Ono što bih posebno naglasio su te atrakcije koje se nalaze izvan samog Niša i u dolini Nišave. Recimo, izdvojio bih posetu pećini Samar koja se nalazi u neposrednoj blizini Niša i posetu tom lokalitetu za šta jeste potrebna pratnja vodiča, nije baš preporučljivo da... Ima ona mala kaldrmisana ulica Kazandžijsko-Sokače, je li tako? Kazandžijsko-Sokače, upravo tako. Da, koja je u stvari dobila svoj naziv po tome što se na početku te ulice nalazio Kazandžija, nekada davno. Sada to više nije slučaj, ali dobro, to je asocijacija na neka davna vremena. To je sad već ono koje je ekvivalentno, recimo, Beogradskoj Skadarli, gde možete da uživate u boemskom životu Niša. Razumem. Naravno, Niš, dobar roštilj, dobar burek, možda neki dobar kolač i šta biste više poželili, zaista sjajna motivacija. Jedna sjajna pešačka tura po gradu ili avanturizam izvan Niša. Jasno. Dobro, eto tako smo predstavili Niš. Idemo na treću destinaciju koju nam predlaže Serbian Adventure. To je Višegrad sa Dobrunom. Dobrun je manastir, je li tako? Višegrad, zanimljiv. Zašto da neko ode do Višegrada? Ovo je zanimljiva tura koja je napravljena da se dočara taj magični zapad, nasuprot mističnom istoku, da doživi svu magiju zapada koju ima, a Drina je jedna od najidealnijih mesta da se zapad doživi u svom punom sjaju. Ovo je tura koja je bazirana na poseti, tačnije krstarenju, koje kreće od Perućca i nastavlja se dalje prema Višegradu. Postoje dve varijante ove ture. Mi smo ovu dužu nazvali magični prsten, magični turistički prsten, koja treba da predstavlja krstarenje do samog Višegrada sa boravkom u gradu, razgledanjem grada, uživanjem u Andrić gradu i ponovo hedonizmu u više nego ukusnoj kuhinji, zatim posetu Dobrunu i sa druge strane povratak vozom koji se vrši preko Mokre gore. To je jedna od varijanti. A Mokra gora, to je ono i čuveno selo koje se tamo nalazi i sve ostalo. Možete znači spojiti taj izlet da malo duže traje, u smislu više dana, je li tako? Ne,
jednodnevna je tura u svakom slučaju sa dve različite varijante. Možete da idete najpre vozom do Višegrada i da uživate u Višegradu pa da se u povratku vratite Krstarići ili obrnuto Krstarići od Perućca uživati u Višegradu i zatim vozom preko Mokre Gore nazad za Srbiju. U uslovima putovanja koje trebate da proučite šta vam treba, pošto se prelazi ipak na teritoriju koja nije Srbija, za odrasle je to jednostavnije, dete bi trebalo da ima pasoš, da posjeduje pasoš. Ova tura košta 4800 dinara, a u slučaju da želite jednostavniju varijantu, da ne idete i vozom, ako baš želite manje avanturizma, mnogo više hedonizma i uživanja na jednom mestu, u tom slučaju postoji kraća varijanta koja predstavlja samo krstarenje Perućcem, to je Drinom od Perućca do Višegrada, uživanje u Višegradu i povratak. Koja je cena toga? 3000 dinara u slučaju kraće varijante koja se organizuje manje više svakog dana. Odlično. I meni je prva asocijacija kada je Višegrad u pitanju onaj čuveni most Mehmet Paše Sokolović. Rekli ste mi da volite istoriju, pa je to nekako svim ljudima koji cene istoriju veoma blisko. Na Drini ćuprija, šta više, vidite sve te neke stvari koje su veoma značajne u svakom smislu, ne samo u istorijskom. Da, zaista prođete stopama i Mehmet Paše Sokolovića, Ive Andrića. Šta više. Jasno. Hvala vam što ste bili gost. Zaista ste nam ponudili sjajne izlete, preporučili, možda osmislili na način na koji retko ko od nas bi uspeo da sagleda da to može tako da se izvede, ali očigledno uz vašu pomoć to je izvodljivo. Naravno, uvek i rada. Hvala vama na pozivu u moje ime i takođe u ime Serbian Adventures Team. Vidimo se u nekom budućem vremenu, u nekoj drugoj emisiji. I vidimo se, nadam se, na nekom od putovanja. Važi, hvala.